Sto puta. Više ja ništa ne vjerujem. Koliko to iskreno od njega izvinjenje, koliko to kroz prdačinu... Rekao mi da ti nije ništa pričao. Šta da mi nije ništa pričao? U garnituri on kaže, ah, brate, još uci, kak je. E, on mi je rekao da nije isto. Jeste, onda ju šut, brate, s mencurom, šut. On sve kao, brate, šut, da bi skapirali sve, sve skontam. Pa to ti namjerno radi, brate, da bi ti otišao od mene. Jel ti kapiraš? On je to govori da ja nikakve dodirne točke nisam imao s tobom. Ma čovjek te može da me ne dira. Dobro, nevažno. Kakve veze? Ajde. Ja. A jesi ti rekao da ti je top svastika da ćeš vidjeti na žurci s njom da budeš? Možda sam rekao iza jebancije, ne znam više nisam. Ne možeš to iza jebancije, mene ponižavaš. Ja sam ti montažna kućica, šta? Ne kapiram? Pa, ne, nisi skontala da si montažna kuća da bi ja tebi iskoristio, nego ja hoću da budem u toj kući, a ne znam, vjetar će dunut, raznijeće mi kuća, ne znam koliko je čvrst temelj. Ti ne kapiraš da, nisam smislio da si meni montažna kućica pa ću te ja šutnut, nego ja hoću dobru kuću i brate, ne znam, malo tu cimanje, sprdačine, koliko ti imaš... Montažna kuća nije dobra kuća. Molim? Montažna kuća nije dobra kuća. Ne, nije ni loša kuća, dobra je kuća, sam pitan koliki je vjetar. Ali da smo prevazišli taj vjetar? Pa ne znam, taj vjetar, ta oluja uvijek nešto vrijeba oko kuće. Pa dobro, može da vreda koliko hoće, ali ja neće srušiti. Znaš šta je problem? Vidi, ja ne znam, ja sam ti fino rekao šta meni smeta. Meni to drkanje s Janjuševe strane, ja trebam da budem doberman, ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet. A ček, meni ne smeta tvoje drkanje ovako se devo... To jest, bit ću i doberman kad treba ovako nekom tu. Da mu kajem, slušaj, Jarane, jebi se. Mogu da budem kome god hoćeš doberman. Ali to, Janjušu, gdje si ti sama upetana u tu priču, to neću. To neću da ja rješam. A sam ga teo da, ja sam gulirala od one svađe. Sam mu se obratila možda. Nisi, jok je sve u redu. Možda je to friško, poslije vaše jučerašnje svadbe. E, čuj svadbe, svađe. Svadbe, eto. I šta mozak misli i kaže. Nisi normalan, majke. Pa nije, kažem ti, ja sam sebi previše, za mene to previše šteta da ja kao ja upadam u tu neku među priču, u tu neku među opciju. Ali ti si bio u među opciju dok su bili Čustani i Rješićka i bilo koja druga cura. A tebe nisam dirao. To su bile moje opcije koje su bile, da li sam se družio s ovom, da li bila Rješićka, da li ko bio. Ali bio si među opcijama. Šta sam bio među opcijama? Ne, ja sam bio glavna opcija, tu je neko drugi mogao biti među opcija. Ne, ti nisi. Ne, ja sam uvijek pokušao da budem, vidi. Stanija je uvijek bila glavna Marijana, opcija. Marijana, da se mi razumijemo. Ja za sebe pokušavam da uvijek imam, da ja sebi budem glavna, da ja budem to kao normalno, ja. To je normalno, okej. Okay. Da. Dobro, to je normalno. A to Dalila jebo, ti sve ni prepust. Da. Nekako ima čudni fac. Ovoga, hoću da ti kažem, ja za sebe pokušavam uvijek da budem, ja sebi ne u smislu najvažniji, nego ne dopuštavam da mene neko gleda onako, aj sad dođi i ti. Ja ne. To može jedan makav mutavac ko grujo. On može. A što viš da te još drži za gruje? Ma ne, baba, kreten, ne znam što mu nije jasno. To ti kad držiš honorar, na što bi ja sad najradije uradio? Jedna šamarčina, ne bi ni šake ni potrebao, samo šamarčina, malo da ga spusti. Ne bi ni koristio šake, njega ne trebaš udarat, njega trebaš samo malo šamarat. Uvatiš ga za uho i kažeš, druže, koji te kurac. Ali nevažno, hoću da ti kažem, nisam takav neki mutavac da ja sada ne znam ti šta, pa ću dopuštati da budem barem opcija 2. Ja ne. Ja ne, znam svoje kvalitete. Znam i ko sam i šta sam i kako izgledam i kako se ponašam i kolika mi je inteligencija. I šta sam stekao za svojih 23 godine. Hajde, nabrojite mi ko može da parira. Sad to zvuči samoumišljeno. Ne, druže, to su činjenice. I koliko sam svijeta prošao i šta sam vidio i sve to su činjenice. To ti niko ne osporao, ja ti Pa onda ja sigurno neću biti neka među opcija. Da ne znam, 10 puta... A nisi među opcija, jebote. Ali ti dopuštaš da se to tako predstavi. Ti dopuštavaš. Ne ja. Ja se trudim svim i svačim da ne budem prenošen opcija. To je do tebe kako će se to predstaviti. Kako možeš biti među opcija kad se ja s tobom ljubim i s tobom spavam? Da, ali se ne upušta. Samo kažeš, druže, ne obraćaj mi se. Odmah, bum, na keca, drsko. Budi drčna ako na anđela. Druže, ne obraćaj mi se, bam. Ne možeš ga vrijeđati. Druže, mani me se. Što jesi ti, ne razumiješ? Bam. A ne, upuštaš se, slušaj, i znaš šta, meni je druga, ne mogu uopće, to se tako ne rješava, bum, ako ćeš da prerežeš. Ali ti mi vratiš na najgori mogući način ovdje. Zato što ja dobijam postavljanja pitanja gdje ispadam
što meni, što ja više odgovaram i što meni Milan više pitanja postavlja, ja ispadam sve glupi i glupi. Ne ispadaš. Ispadam, bome, ja se tu, ja to ne moram da slušam. E, Marko, kako ti s tim? Druže, kako ja s tim? Evo, večeras svastika može da dođu u moj kredit, pa sve je moguće, možemo da se mazimo, možemo da spavamo. Eto vidiš, eto vidiš. Pa da, možemo. Jel može? Možemo, ja sam... Ali jel može? Jel ja kažem za Janeša da može se desiti, da može se desiti da se poljubimo? Šta, jel sam ja to rekla jednog trenutka? Da može se desiti da se smuvamo? Pa zar se ne bi smuvali za ovih mjesec i pol dana? Dobro, evo, ja sam ti, evo vidiš, opet se nećemo posložiti. Ja smatram da tih mjesec dana, da si ga stvarno htjela, trebala si ga poljubiti. Neovisno što su tu 3-4, ti mu daš pravi osjećaj, pravi poljubac i kažeš mu, slušaj druže, ja sam tebe poljubila, mani se tih 4, to se tako rješava, Marijana draga. Nego se ti isto cimala, a ja smatram da se ti cimala zato što je to tebi tako išao u korist. To je moje mišljenje. A kako korist? Kako to može biti korist jednoj devojci? Da se cimaš sa nekim koji ima još pored tebe još 4-5 cura? Pažna, kadar. Ne, nije tako. Yes. Vidi, ja sam bila i pre sa... Janjoša i pre tebe sam bila u zadruzi i u onom drugom realitiju. Bila si u tri realitija pa sam napravila neku međupriču. Nije ne, to odjeknulo. Ne, nikad nisam napravila međupriču, uvek sam imala svoju priču. Marijanče, draga, da se ne... Ja, možeš da pitaš i Miću, njih, ja sam se u dvojici borila sama protiv svih prvih 5-6 mjeseci. Posle sam napravila sranje i to je to. Ne znam, Marijanče, ja znam da ja si ti došla... Ja ne bih ušla da sam bila ušla u međupriču, ne bih ušla u finalu. Gledaj. Ja sam ušla zbog diskvalifikacije ovdje, ako hoćeš. Dobro, i uz to normalno da iskoristiš to u što najbolje mogućem svjetlu ja za tebe. Jesam ja tebi rekla zašto sam ja okrenula u priču sa Janjušem, sa Sveti Maji, jesam ti rekla to? E pa što onda tako kažeš Milanu? Dobro, ali među vremena su desilo nešto drugo. Onda tako kažeš Milane, vidi, hoćemo iskreno. Dobro. Ruku na srce, ruku na srce. Ja sam bila tu malo da se osjetim Maji. A dobro, ali u međuvremenu se desilo... A nemoj tu stalo... U međuvremenu se desilo nešto što nije bilo ni na malom mozgu. Da će... Sad ti reći da će se on početi sviđati. Vidi, Marijana, opet se vrtimo u krug. To je prošlo vrijeme. I da, i odjednom... Gledaj, vidi. Ja smatram da ti se on nikad nije toliko sviđao da ćeš ti odljepljivati za mene ili da ćeš mene zapostavit... Da bi išla s njim. Jesam te ja zapostavila da idem s njim, dok sam s tobom? Jesi, prvi puta jesi. Dok smo bili veze, ja sam te zapostavila da idem s njim. Ne, prvi put jesi kad je bilo, kad sam bio u šupu. A tad nismo bili ti ja u planu uopšte i ti znaš kako da... Kako nisam, ti znaš da samo sekund, ti znaš da je ta priča krenula tako što je mene Stanija pozvala, jer je Janjoš sedeo sa nekom curom i Stanija me pozvala da dođem kod vas dvoje. Tako krenula ta priča? Na ležaljci. Druže, mi smo jeli onaj tos van Stanije. Dobro, tad je krenulo i ti si znao u tom trenutku ili da ja namjerno to radim da bi on vidio. Kao što sam ja znala da ti to namjerno radiš da bi Sanja vidjela. U tom trenutku Marijana, je bilo tako. Marijana, ja više ne znam, znaš u čemu je stvar? I sad počinjem sumnjati u sve. Ja ne znam u kojim si tim momentima nešto radila da bi njemu utjerala, u kojim si stvarno bila, ajde iskreno, kod nas, mentalno i emotivno. Više ne znam. Jebeš, imate više znaš. Ne znam. Znaš, valjda znaš, valjda znaš, valjda osjetiš. Pa, ne znam. Znaš. Na kraju sam ti danas čak iskreno surovo rekao, ali to je, valja biti iskren, pa makar i najgori. Ja sam ti rekao, ja ne znam kako ću 9 mjeseci izdržati. Ja sam ti rekao, 9 mjeseci, dobro, poslije se zacopam, napravim stanje, gore onako, to je gore. To je gore. Dobro, evo ti, imaš priliku pored tebe, izvoli, radi šta hoćeš. Pa ne, nisam ja to ne koristim sada kao da ja tebi nešto, nego ja sam ti samo rekao... Izvoli, radi šta hoćeš. Dobro. Ne znam šta ti kažem. To si sam tražio. Očigledno ćemo sam se... Sam si to tražio. Znaš u čemu je stvar? Znaš što je meni još gori scenarij? Sad ću ti ja reći scenarij. Koji bi mene jako poredio, a znam da će tako biti. I onda kažu, Marko, kako? Nemoj da lupetaš i onda se ispostavi tako. Vidi. Ti i ja sad guramo par mjeseci, ja ne mogu da izdržim, ja mogu, evo već sad mjesec i po već se tresem, koda brate mili, koda sam mi oduzao, ne znam ti nija šta, mjesec i po dana. Ne želim uopće se pita, evo, još da smo 3 mjeseca zajedno, tako, vrebamo se, brate, eksplodirao bi, na lusteru bi, da ne kažem. I mi se tako, gledaj, i mi se tako vrebamo, meni više pukne muškost, hormoni, nagon, na uši mi pukne. Dođe neka namontirana, nju boli kurac, napijena, njoj čak možda izazov da nas tako zajebe. Ona mi se nametne,
meni skrene film, ja napravim pizdariju. Pazi ovo, ti ideš da mi se osvetiš i onda ćeš uzeti prvog Janjuša, napravit ćeš mi sranje, meni ne. To 10 puta, znaš ne, kako bi te... garantiram ti. Samo sekundu, evo, znaš kako bi ti se osvetila? Da. Prvo bi tebe razvalila, onda bi razvalila nju. Eto, ako hoćeš iskreno. Ne. Ni u malom mozgu mi ne bi bilo da se ja tebi svetim, nego bi se osvetila tako što bi razvalila jednu drugu. Ne, ti bi to napravila po cijenu, makar i to da nisi imala u planu. Ne, tako... ne bi to uradila. Ne bi to uradila. Dobro, ja ti kažem kako jeste. Ja bi razvalila i tebi nju. Za 4 mjeseca kad ja ti možda... kad se zaljubim, ti si najebao. Dobro, eto, onda da izbjegnem u to. Eto. Da izbjegnem u to. Ja, mene toga strah. Evo, pičkica sam. Strah te. Mene toga je strah. Čega te strah? Strah me da najebem u kojem god smislu emotivno, da ćeš mi se osvetit, da ćeš povrijedit mene, eto, pičkica sam. Vidiš da ti imaš u planu mene da povrediš, da uđe neka namontirana i da ti to iskoristiš. Ne, ja ti samo objektivno kažem. O, to nije objektivno, to ti imaš u planu, Marko. Ne, nego to ja... To je ono što ga je mene strah u vezi s tobom, da će sutra da uđe neka koja će ti se svidi, pošto znam kako si hvali ove koje dolaze na žurkam i svašta nešto. I da ćeš da iskoristiš to, da se muvaš, imam da gledaš. Imam taj nagod, imam, priznajem. Ja! E pa što onda meni prebacuješ? Pa evo, zato pričam o to, evo, sad pričam. Mi smo bili u vezi, ti si flertovao sa curama otvoreno. Nisam baš flertovao, nisam. Jesi, smiješko ja, si isto kao što si sam. Nisam, stvarno nisam. Jesi. Jesi, Marko, ja vidim nisam. To, vidi, nisam glupa. Nisam, ja sam, nisam flertovao nekome kome sam se mjesec dana... Nebitno, ali si flertovao, nebitno koliko. Koliko. I te iste cure večera se pružaju ti ruku i ti sav srećan, ono, kao. Ja se sprdam tamo, zato što mi je više... Bolje mi je da se smijem, nego ne, ne sprdaš se! Dobro, bilo je par zgodnih, šta? Bravo. Vidite. A kod mene nema par. Vidite. Kod mene imaš ti. Gledaj srce, da ti ja objasnim, jer ti me ne razumiješ, ja 9 mjeseci ne mogu da izdržim, ja u normalnom vanjskom svijetu, znaš ti u zadnjih 2 godine od kako sam single, 2,5 više sad će, znaš ti koji meni najduži period? Izvoli. E pa jebi ga, tako ti je, ne mogu, ja duže od 2 sedmice ne mogu da izdržim, evo, ovo mi je rekord, 2 mjeseca. Izvoli. Ja ne mogu, ti mene izvoli, vreba. Ti izvoli, nađi ovdje koja će ti dati, izvoli. Možda neće ni jedna, ali ja imam. Ali znaš šta ćeš da mi uradiš? Povredit ćeš me, znaš kako ćeš da me povrediš? E pa zato da izbjegnemo to. Ja ne mogu iskreno s tobom pričati. Evo već sad ćeš da me povrediš, da to uradiš sad. Pa meni je sve vrijeme smetalo za tobom da ti flertovao. Pa što da sačekam? Hoćeš da sačekam mjesec dana, ne razumijem. Šta da uradim? Svakako ćeš da me povrediš sad ili za mjesec dana još gore. A mene razumije, ja tako ispada da tebe boli uvo. Ne, Marijanče, mene boli uvo, ja 9 mjeseci, znaš ti šta još 9 mjeseci, jel ti kapiraš brojke, 9 mjeseci? Ja poštujem tvoj stav, pa nisam te zaskakao i ne znam te, ja i kad te malo pipnem u maženju, to je normalno, to mislim, to ali uče. Dobro, Marko, ja sam tebi rekla svoj stav, ti si znao, zašto si ja ušao u vezi sa mnom? Ne, vidiš da ne akceptiraš. Pa dobro, ja sam pokušao, možda, ne znam ni ja, možda mi neće to toliko udarat na glavu, možda mi neće to toliko da me vuče, ja sam možda lagu samog sebe i nadao se da će to biti jednostavno. Ja sam se nadao, a je bio rado umire. Šta, posle mjesec i pol dana ti već pucaš, a? Kriziraš? Iskreno, da. Pa izvoli, imaš priliku. Imaš priliku, Marko? Možda i nema. Možda imaš samo priliku, ti vrlo dobro znaš da imaš priliku. Ne. Jesi sam rekao da si mogao da imaš? Molim? Jesi sam rekao da si mogao da imaš? Šta? Tad kad si hteo. Da sam mogao? Da budeš s njom. U tom momentu da, mogao sam. A šta? Ali, bio sam u tom momentu u nekoj šemi sa Sanjom. U nekom poznavanju, pa mi onda ajde ono, nije mi Viki bila. A šta sad, večera si rekao da ćeš da možda se desi nešto, sad si u vezi sa mnom i onda može da se desi nešto. A kad si bio u šemi, nije mogla se desi nešto. Pa ne znam, smo mi zajedno. Jesmo. Kuku meni. Zašto? Šta više, ne mogu ni raskinuti sada. Ne možeš. Jebene igre. Jel želiš? Šta? Jel želiš? Šta da želim? Da raskineš. Ja želim da budem samo... Pitam te, jednostavno ne, pitanje. Generalno, da ili ne? Ne. Da ili ne? Jel mogu da ti objasnim? Generalno ne. Ali problem taj, bit će sranja, Marijanče. A ti se bojiš sranja, šta? U svakoj vezi ima sranja. Ne, meni treba odnos, ja sam ko neki napaljena džukela, u tom jesu problem, imam 23 godine, pucaju mi hormoni na sve strane, tresem se, eto. Eto, pustit ću te. Jadničak sam, pustit ću te. Evo, jadan sam. Pustit ću te da to odradiš tekom ovdje, ali da se vratiš, jel može? Pff, ti nisi normalno. Jel može? A, ti nisi normalno. Pitam te sad, jel može? Eto, pustit ću te da se i živiš malo i da se vratiš. Ti si retardirana majka.
Ne znam šta ti želim. Izvinite, možete samo šporedi njeru da uključite. Hvala puno! Molim vas, šporedi. Kadar, kadar, i vi trebate kadar. Svi trebate kadar, pršu da... Ne, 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 znamo da je kadar kod vas, ćao. Molim vas, samo šporedi njeru, crko smo od vas. Molim vas. Hvala! Ne rodaj da sad pričat ćeš ovde dok ja budem htjela.